Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. Danas sve ide onako kako nisam zamislila, ali se ne damo. Ideja je bila prvobitno da vam pokažem, odnosno vam kažem utiske o nekim novim proizvodima, onda se pojavio jedan novi paketić, onda sam je odlučila da vam i to pokažem. Imala sam nezgodaciju sa jednim od proizvoda, ali nije ništa strašno. Tu je da možete da ga vidite, pa hajde onda ćemo tako. Prvo ću da vam pokažem te novitete koje sam dobila, a onda prelazimo na utiske o novim proizvodima. Ovaj paketić je sa sajta Magic Beauty, ostavit ću vam dole njihov link, tamo možete da ispratite stvari zato što vrlo često imaju neka sniženja koja nisu dostupna u drogerijama. Tamo možete naći Hada, Labo, Dermo Future brendove koji ću vam sada pokazati i još ponešto. Kad pomenuh, Dermo Future i Hada Labo Super Hydrator su od ponedeljka, dakle od pre par dana, na 40% popusta u DM-u, tako da obratiti pažnju. Nisam sigurna da li se to odnosi i na sajt, tako da kažem kliknite dole na link. Hajmo redom. Prvo brand B-Face. Evo, ovako izgleda. Ja ovo kad sam vidjela se šokirala. Zaista nisam znala da oni imaju ovolike ambalaže. Ovo su ambalaže od po pola litre. E sad, ovo je losion za lice i ono što se meni naravno odmah dopalo što sam vidjela da se drži ružinu vodu. Nisam ga... Jo, divan. Ima onako na ružu i na čisto. Miriš, ali osjeća se ruža sad, vi znate da li to volite ili ne. Ovo je, pretpostavljam, mleko, jeste mleko za čišćenje lica i ove stvari uporno ne znam da koristim. Ajde, baš ću probati da vidim da li je to nešto. Ja stalno čistim lice micelarnom vodom, koju sam također dobila. Kaže da je za lice, za usne, za oči, sjajna stvar. Hajde vidimo šta kaže uputstva, budući da ovaj brend nikad nisam koristila. Kaže, garantuje nežno otklanjanje šminke sa lica, oči i usane, zahvaljujući formuli bez sapuna, boje i parabena. Sjajno, hajde da vidimo mleko, da li ima još to dodatno, nežno otklanja sve nečistoće sa lica i obezbeđuje prirodni pH balans, ostavlja kožu čistom i mekanom, namenjeno svim tipovima kože. A na toniku kaže ovako, sadrži ružinu vodicu, ovaj tonik je namenjen svim tipovima koža, u sastavu nema alkohola ni boja, pa je dovoljno nežan čak i za najosjetljivije tipove kože. Molim lepo. E, proizvod sa kojim rekao da sam imala malo nezgodaciju jeste njihovo sredstvo za skidanje šminke sa očiju, kao što vidite malo mi se prosulo. Pa zato sam sve izvadila iz kutije, nisam vam vadila direktno da bih obrisala. Ok, dakle ne znam ništa o ovim proizvodima, kada budem isprobala javljam, ja se nadam u januaru. Zatim su tu dve pincete, Ana i sve njene pincete. U pitanju je brand Credo, oni imaju još par proizvoda, tako da ja sve to kad zajedno budem isprobala, javit ću vam razlike između pincete, to što je ova jedna ona kao kosa, a druga je ravna. Ja obično ove ravne koristim, ali kažem, probat ću pa ću vam javiti. Meni je kod pincete važno da je dovoljno, da je onaj kraj uređen kako treba, u smislu da može da uhvati dlačicu, a ako uhvatim kožu da ne iščupam. Jel? Nadam se da me razumete da nije previše onako špicasto. E, i tu se našlo još nešto što nikad nisam probala i obećavam da ću probati čim završim sa ovim videom jer su mi usta u prilično lošem stanju. U pitanju su ovi balzami za usne, zovu se Soft Lips, naravno mene je odmah prvo privukao ovaj kokos, da li ću ja to uspjeti da otvorim. Ima kokos, ima jagoda i ovo je borovnica i nar. Glupo je, Ana, da uzmiš makaze kad već znaš da ćeš nešto ovog tipa raditi. Ok, znate da ja obožavam balzame za usne, tako da, još to je slatko. Preslatko je. A, pravi je kokos. Vrlo rado bih sada ovo stavila na usne. Malopre sam vam snimala video koji ćete gledati uskoro, gde sam stavila 20, čini mi se 20 ili možda više karmina na usne, tako da bridi, vibrira i sve ostalo, jedva čekam da ovo probam. Eto, dakle, to je Magic Beauty, kažem, ostavit ću vam link dole i to su proizvodi u kojima još nemam utiske, a sad prelazimo na one gde imam utiske. Samo šminka je u pitanju, verovali ili ne, budući da kada je kozmetika u pitanju uvijek sebi dam malo više vremena, jel ne mogu kao za 5 dana da imam mišljenje, a skupilo se toliko stvari, ljudi, koje treba da probam, da mislim da ću do marta da vam iznosim utiske o decembarskim proizvodima. Ok, ova dva proizvoda ćete uskoro, ja mislim tamo sljedeće nedelje, vidjeti odakle mi, kako sam došla do njih. Prvi je Max Factor Facefinity tečni puder, ovo je boja 75 Golden, a drugo je Rimmel Lasting Finish, mislim da je četvorka, ali nisam sigurna zato što sam odvalila sa zujelicom, sam odvalila i boju, tako da recimo da je četvorka. Ok, ove proizvode sam dobila od nekoga ko vrlo dobro zna kakva je moja koža i ima sličnu i potpuno sam se zaljubila od prve upotrebe, zaista. Facefinity lagane na licu, pokriva neverovatno, jako se lepo ponaša i u dva sloja, drži mat lice prilično dugo. Ja ukoliko ne setujem puder, ja prosijem za 15 minuta, ako setujem onda to hoće da potraje 2 sata do 3, sa ovim
zaista jako dugo. Posebno kada stavim preko ovaj puder za matiranje. Inače, Rimmel ima fantastične, možda meni su u stvari najbolji njihovi drugerijski puderi za matiranje, ali ovaj ranije nisam probala i mogu vam reći da je ozbiljan. Izgled ovako, ima dole ovaj sunđerčić, ali jedan ga ne koristim, obično ovako četkom nanosim. Može se koristiti i sam, u smislu da i on ima pokrivnu moć, ali kažem, ova dva zajedno, ozbiljan beton na licu. E sada, ovo je stvar za koju još uvijek nisam potpuno sigurna šta mislim, ali budući da je nekako trenutno jako aktuelan, hoću da popričam o njemu. U pitanju je Yves Saint Laurent All Hours puder. Mi smo bili na promociji gdje su nam kao pogodili boju, jel, da bi nam poslali pravi, ja sam ga dobila prije možda nedjelju dana. Prvi put kada sam ga probala na promociji, bila sam oduševljena. Prvi put kada sam ga probala kući, bila sam oduševljena. Od trećeg puta sam počela da primećujem da mi nešto ne odgovara. Ne znam, ljudi, šta je. To je puder koji trenutno imam na licu i još uvijek nisam shvatila šta me muči kod njega. Zaista, apsolutno nemam konkretan problem. Ali budući da je ovo definitivno u ovom trenutku najpoznatiji puder na svijetu i da se svi živi kunu u njega, ja ću mu dati još prilika da je pročačkam. Mislila sam da je do primera, pa sam probala bez primera i sada ga imam bez primera na licu. Prosto ne mogu da shvatim, nešto me muči, možda je prosto neka moja faza, tako da za njega ću vam još dojaviti utiske. E zatim, imamo L'Oreal Paradise, znate da je to najdraža moja maskarica trenutno. Oni su izbacili nešto što vrlo liči na Benefitovo ono čudo za obrvice, u pitanju je pomada. Ako sam ja dobro razumjela, postoje dve boje, ova svetlija i jedna tamnija. Ja kada sam ovo otvorila, bila sam uverena da će mi biti presvetlo. Međutim, to je ovo što trenutno imam na obrvama. On u poklopcu ima četkicu koja je vrlo pristojna, sa njom sam danas nanosila. Kada sam počela da ga nanosim, mislila sam neće to dobro da izađe. Međutim, kada sam završila i kada sam se pogledala u ogledalo koje je dalje od mene, delovalo mi je nevjerovatno prirodno. Jako mi se dopada za neki no makeup, u smislu, možda i do toga što je malo svetlija boja. Ja inače kada se šminkam ipak malo potamnim obrve, ovo je baš boja kao što su moje obrve. Tako da što se mene tiče, ako ubodete boju koja vam odgovara, ovo je sjajno. E, ovo mi je iznenađenje, ovo je prvi proizvod od Vajkona koji sam probala, to je karmin koji trenutno imam na usnama, u pitanju je 27, to sam snimala i za vlog, ali mislim da to još niste gledali, snimila sam taj dan kada sam ga probala prvi put. Vrlo mi se dopalo što je tako tanak na usnama, što zaista kada ga nanosite imate osjećaj da nanosite balzam, nema onako kao tras na usne. E sad vidite ovdje blagu ovu linijicu koja se pojavljuje, ne mogu da kažem da je to do ovog karmina, meni se kod svih svetlijih karmina to dešava. Odnosno, vjerojatno mi se dešava kod svih, ali kod svetlijih se prosto najviše vidi, ali budući da je on tako tanak, to nije toliko upadljivo koliko u mom slučaju jeste sa svetlim tečnim mat karminima, tako da ako želite nešto tako, definitivno preporuka za ovo, kažem, nisam probala ništa drugo od ovog brenda, ali ovo mi se jako dopada. Huda Beauty, ovo je Electric Obsessions, ona mala paleta. Koristila sam je samo jednom do sada, to je bilo ono večer kada smo išli na Urban Decay, ostavit ću vam link tom vlogu jer ima deo gdje sam našminkana sa njom. Ovo su palete za koje ja, ono što sam gledala na internetu, nisu baš bile fantastične recenzije, ali nisam nigdje vidjela baš za ovu. Vidjela sam za ono Smoky i ove ostale na Mauve ili kako li se zovu, ali za ovu nisam. Ove boje su zaista ove boje na očima. Ono što mi se jedino nije dopalo, ova ovdje, što meni liči na crvenu, ja sam se ozbiljno nadala da je crvena, nije nego je baš roze. Eto, to je jedina moja zamjerka. Nisam probala još sve boje, ono što jesam zaista je divno. Jako se lepo blendaju, jako je, ne volim mnogo da se ušarenim, prosto me je vukla da nešto dodam i da nešto uradim. Samo sam kao malo preko dodala šljokice na sredinu i stavila zlatni eyeliner i jako mi se dopada kako je to izgledalo, tako da sudeći po ovoj, meni se ove paletice dopadaju. I posljednje dve stvarčice koje imamo za danas jesu dva Inglotova highlighta koje ste vidjeli nedavno u otvaranju. Od 4 probala sam 2, tako da bravo ja. U pitanju su ova dva. Ovaj levo je soft sparkler, a ovaj je medium sparkler, a oni najmanji su hard ili tako nekako. U svakom slučaju, ja sam po imenu zaključila kao da je ovo najblaže, pa ovo malo jače, pa ono treće, i tako da ne znam kako će ono treće da bude ako je ovo slabašno. To su highlighteri koji trenutno imam na licu. Ovaj koji je nešto tamniji imam celom dužinom, jel? A onda ovaj svetli imam bukvalno samo ovdje na sredini, dakle baš na vrhu jagodične kosti. Ne znam kako kamera hvata, zato što sam ih koristila bukvalno dva puta, ali uživo zaista izgleda prelepo. Zaista, ono, ako hoćete da vrištite highlight, ovo pogledajte, još jednom Inglot je pokazao da ima potpuno fantastične highlighte, za razliku od Huda i još nekih highlightera gdje kada želim ovakvu jačinu highlighta moram da dodam ili Fix Plus ili bilo šta, ovo je bukvalno čista četkica u
highlight i na lice, tako da sam zaista jako, jako zadovoljna. I tako je moja baterija odlučila me prekine u trenutku kada se odjavljujem. Ok, budući da sam je malo dopunila, onda mogu malo duže da pričam. Htjela sam samo da vam se zahvalim na neverovatnoj podršci koju mi dajete za ovaj vlogmas. Nije fraza ono što čujem i kod drugih ljudi koji rade vlogmas, kad kažu da je jako naporno, stvarno jeste. Ali taj osjećaj kad se zaletiš, kad snimiš, uploaduješ i svaki dan imaš neke divne nove komentare i sve veći broj pregleda i nekako uspevaš da podeliš tu prazničnu atmosferu sa ljudima koji te gledaju, pa onda ja gledam naravno i šta rade drugi ljudi koji snimaju vlogmase, strašno se zabavljam, jako mi je prijetno. Prijaće mi malo odmora u januaru, ali baš želim da ovaj decembar onako izguramo zajedno najlepši mogući. Ako ste propustili prethodne videe iz vlogmasa, ostavit ću vam dole u opisu link ka playlisti. Možda vam je tako najlakše, barem sam ja tako ovih dana, ljude koje volim da gledam, lepo uđem na playlistu Vlogmas 2017, pa hajmo redom. Eto, sad sam verovatno sasvim dovoljno onako pričala kao da snimam vlog i vreme je da se odjavim, ali stvarno jeste čudno, kad mnogo snimaš vlogova, onda počneš i za ove kao ozbiljne videe, počneš nekako da bivaš opušteniji. Sad vi mi recite da li vam se to dopada ili želite da se vratim u gospođa fazan. Toliko od mene za danas, vidimo se. Ćao!